Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Čuju se ptičice u pozadini, tako me smiruje taj zvuk. Preslatko, ne znam da li se čuje na snimku, da li vi možete čuti. Krenulo je jako lepo vreme i evo cveta nam jabuka. Znate kako je divno, u snimićima možete vidite. A tako da sam otvorila prozor da mi uđe onako malo svežeg vazduha i malo sunca i baš je lepo napolju. Uglavnom, hajde da krenem sa današnjom temom. Danas za vas imam novitete, odnosno haul, tako da krećemo sa proizvodima da vidite šta sam to kupovala proteklih dana. Počet ćemo od lica i prvi proizvod koji sam uzela jeste Eucerinova krema, nju sam uzela još pre 2-3 nedelje. Želela sam da uzem neku novu i ono što me najviše zapravo privuklo kod ove kreme jeste što kaže da sprečava zatemnjenje tragova koje ostaju posle akni. A ja imam taj problem. Dakle, meni posle bubuljica akni uvek ostane fleka. To ja prekrijem puderom, ali jednostavno nije lepo i ne izgleda lepo kada nemam puder na licu. Tako da me ovo baš onako zainteresovalo jer eto piše da sprečava to tamnjenje tih flekica i čak mislim da piše da možda čak malo izbeljuje flekice. Ne znam, čitala sam i na internetu. Stavit ću vam tu neku sliku da vam ne čitam sada sve detaljno. Uglavnom, jako interesantna krema i baš me je zainteresovala. Uzela sam je zato što je tada bila na popustu, inače oko 2500. Ja sam je uzela na sniženju za 2100, čini mi se, i još sam na poklon dobila manje pakovanja, ali svakako mislim da će mi onako dugo trajati. Nije baš ona najmanja probna bočica. Onako od 75 ml, tako da mislim da će mi fino poslužiti. U pitanju je isto gel za njihove Eucerinu za pranje lica iz ove Derma Pure linije. Ne znam da li sam rekla, to je nova neka linija. Mislim da ovo do sada nije bilo, bar ja ovo nisam vidjela. Uglavnom baš me interesuju ova proizvoda. Kremu, kažem, koristim već 2 nedelje, ali još ne mogu da vam kažem ništa. Ništa posebno, za sada ono što mogu reći jeste da u potpunosti matira lice, to i piše, tako da je skroz mat efekat. Nije masna, ne ostavlja nikakve tragove na koži, brzo je, koža upija, tako da za sada mi je okej. Eto, kažem, vidjet ćemo. I ima ovako pumpicu, gel još uvek nisam isprobala, pošto imam dosta gelova za pranje lica. Pa čekam da potroši. Sljedeći proizvod jeste serum i ovo, ja ne znam zašto ja ovo do sada nisam probala i probam da kažem, ja nisam ni znala da je ovo serum. Miksa je nedavno izbacila novi serum za lice i on je onako jako lagan, nisam ga probala na licu, probala sam ga na ruci, jako je lagan, onako hidratantan, fin je stvarno, isto onako gelaste teksture. Međutim, ja nisam znala da su oni i do sada imali serum. Ja sam bila ubeđena da je ovo neka krema i mislila sam da je ovo neka, ne znam, prvi bubuljica ili nešto tog tipa. Stvarno nikada nisam obratila pažnju niti uzela da pročitam šta piše na kutiji. I ljudi, zapravo ovo je serum. Ne znam da li ste ovo nekada videli na policama, verujem da jeste. Ali eto, kažem, ja stvarno nisam znala da je ovo serum. Zato što je onako specifično da je serum, a da je ovako u tubici i stvarno jeste serum. Dakle, nije krema, baš je serum. Skroz je, ne znam da li će se vidjeti, providna i gelasta tekstura i tako lepo zaglađuje kožu. Toliko je fin i nježan na licu. Ja sam se baš oduševila, koristim ga već pa nedelju dana. Jako sam zadovoljna, koristim ga ispod ove Eucerinove kreme, baš mi je onako super prija, zato što je ova krema skroz matirajuća, a moja koža nije masna, tako da mi treba svakako nešto da mi lepo pripremi kožu. Probala sam u kombinaciji sa kremama, međutim, teško mi to bude nekako na licu, nije mi to, ali sa ovim serumom fantastično funkcioniše, tako da ovo mi se baš sviđa i eto, ako vam treba neki lagani serum za hidrataciju, možete ovaj da probate. Meni se za sada sviđa, na prvu stvarno, a eto, vidjet ćemo. Ako se bude pokazao kao jako dobro, bit će u nekim narednim favoritima. I poslednji proizvod za lice jeste maska, u pitanju je maska od Garniera, crna maska, u pitanju je maska u maramici, ona sheet maska. Piše da je sa hijaluronskom kiselinom, zelenim čajem, čini mi se. Ne, kaže da je sa ekstraktom crnog čaja. Interesantno, probat ću pa ću vam javiti utiske. Sada prelazimo na kosu. Za kosu ovog meseca imam najviše proizvoda, najviše sam to kupovala. Uzela sam 2 nova šampona, bili su na popustu po 200 dinara i nisam mogla da odolim. Prvi koji sam uzela zapravo bio je ovaj. Shauma je inače u pitanju. Ja Shauma šampone nisam koristila još od
osnovne, početka srednje škole. U tom periodu sam najviše koristila, tamo sa 14-15 godina, i posle sam u jednom trenutku skroz prestala. Inače sam ih tada, kažem, u tom periodu non-stop kupovala i non-stop trošila, i to sam kupovala onaj neka brownkasto beige bočica, i od nje meni bio odličan. I onda sam u jednom trenutku skroz prestala da ih koristim, prebacila sam se na nešto novo, i uvijek sam kupovala neki novi. I sad sam rešila ponovno da se vratim na Xiaomi, ali sam se ovoga puta odlučila za ovu njihovu prirodnu liniju šampona. Imaju 5-6 vrsta sigurno. Kažem, prvi koji sam uzela jeste ovaj sa lavandom. On je za volumen kose, to me nekako najviše privuklo. Miris je klasičan, miriše na lavandu, ali onako fino. Sviđa mi se, probaću, mislim, sviđa mi se miris, još uvijek nisam probala šampon, ali se nadam da će biti dobar. A drugi, ljudi, ovo morate da pomirišite, ovo je toliko lepo. Drugi je sa jagodom, bananom i chia semenom. Ovo je tako dobro. Znači, ovo miriše na neki najlepši smoothie, neki kolač, voćni jogurt, puding, tortu. Ja vama ne mogu da objasnim koliko je ovo realan miris jagode i banane. Ali bukvalno, znači, baš. Nije uopšte nikakav veštački miris. Evo, da zažmurim i samo da mirišem, mislila bih da mi je neko stavio jagode pod nos. Ovo je toliko lepo, joj, jedva čekam da probam. Samo da potrošim šampon koji trenutno imam, zato što verovatno, ako mi se bude svidio, onda taj šampon neću ni potrošiti. Tako da čekam da potrošim ovo što imam i onda prelazim na ovaj. Znači, tako je lepo, ovo morate da pomirišite, obavezno pomirišite, prelepo. Što se kose tiče, rešila sam ponovo da se ofarbam. Nisam se farbala jednom, pa dva meseca možda. Izrasla mi, sad se to ne vidi, zato što sam lepu nijansu odabrala. Tako da sam sada rešila da uzmem neku za nijansu svetliju od moje boje. Eto, malo za promenu, pošto ide toplije vrijeme, pa kao ajde, uzmem neku malo svetliju. Odlučila sam se za palet Deluxe. Nisam koristila njihove farbe iz ove Deluxe linije. Palet kao palet jesam, ali iz ove, kažem, Deluxe linije nisam, i baš me interesuje kakva je. Inače, najčešće kupujem one palet u zelenim kutijama. Ne znam kako se tačno zovu, sad mi je stao mozak. Ima one ljubičaste zelene kutije, više volim one zelene. Tekako mislim da su bolje za kosu, a ova bi linija trebala da je još bolje, jer sadrži ta neka prirodna ulja. Uzela sam broj 4/65 ili ti 760. To je neka blistavost smeđa i jedva čekam da se ofarbam. Mislim da će to biti ovih dana, baš da vidim. Malo je, da kažem, svetlije od moje, imate i neki topli osjećaj i jedva čekam da je probam. Uzela sam jednu, mislim da će mi biti sasvim dovoljna. Zatim, sljedeća stvar jeste krema za kosu. U pitanju je Elsev iz Dreamlong linije. Nisam ništa koristila iz te linije. Čula sam da su im šamponi jako dobri. Možda nekom prilikom probam, mada mi sada definitivno šamponi ne trebaju. Ali, evo, tu je kremica. Miriše jako lepo. Onako fino, nežno, čisto, pa probat ću je svakako. I drugi proizvod koji me oduševio također, ovo je prelepo, kao neki najlepši parfem miriše. U pitanju je isto L'Oreal iz Elsev, ove njihove linije, ulje za kosu. Znači, ljudi, ovo toliko dobro miriše, sam koristila već 3-4 puta. Nestvarno dobro miriše, nestvarno. Mislim da je sa kokosom, čini mi se, ne znam, piše da je, kaže ovako, ulje za nego oštećene kose, ali ne piše sa čime je, uopšte ne piše. Piše samo da je sa uljima, ali koja su ulje u pisanju, ne piše. Meni miriše na kokos, ali i na neki badem ili neki orašasti plod, i na neki cvet, i ne znam, 1000 različitih mirisa, ali je toliko lepo, kao neki najdivniji parfem. Žao mi je što ovo ranije nisam probala, prelepo, i ovo će mi trajati mjesecima sigurno. Nekako sam se uvek hvatala za Pantene. I kad god potrošim ulje, ja kupim Pantene. I opet Pantene, i Pantene, i Pantene. I baš sam mi dosadila Pantene ulja. Ovo mi je, kažem, žao što nisam ranije probala, prelepo miriše. Kad smo kod ulja, imam jedno ulje za telo. Ne koristim nešto preterano ulje za telo, rijetko kad se setim. Volim, ali se rijetko setim.
Imam bikutan ulje, ali sam uzela sada ovoga puta ulje za masažu, u pitanju je Velnea. Uzela sam ovo roze, zato što lepši miriš imaju roze i zeleno, ono zeleno smrducka. A ovo roze ima baš lep miris, onako nježan, fin miris. Baš mi se sviđa, ima 100 ml i mislim da će mi ovo trajati jako, jako dugo. Da, ne znam što vam kažem. Šta li piše nešto što bi vam bilo, da kažem, od koristi, da vam pročitam. Ne. Aha, evo piše. Miris vanile i badema. Pa ne miriši mi baš ni na vanilu, ni na badem, ali je lep miris. Stvarno, više bih rekla da miriši neki cvet, ali je lep miris, zaista. Kada smo kod tela, tu su i trake za depilaciju. Uzela sam ovo pakovanje koje se drži i manje i veće. 20 komada za tijelo i 20 komada za lice. Za lice njih uvek kupujem, znate da su mi najbolje. Mislim, povoljne su, dobre su i uvek se nekako odlučim za njih. Koristim ih za naosnice, ponekad i za obrve. Ali sam sada uzela ovo veće pakovanje zato što je na popustu. A svakako ove veće trake uvek mogu da isječem i da ih iskoristim isto za lice. Po meni su potpuno iste i meni nikada nisu izazvali nikakav problem, tako da ja ih koristim, ja koristim ove za telo, za lice, eto, čisto da znate. Nešto još jako interesantno jeste krema protiv celulita. Čula sam da ova krema jako dobra i morala sam da je probam. Koristila sam je do sada dva puta. Ono što mogu reći za sada jeste da mi se jako sviđa formula, što nije masna, nije lepljiva. Koristila sam neke kreme do sada, ali su bile previše masne i lepljive i nikada nisam nastavila da ih trošim, ono, jednom, dva puta na kraju bacim. Tako da, sam sad uzela ovo Evelyn i nadam se da ću istrajati u tome da je trošim, redovno koristim. Kažem, koristila sam je dva puta do sada, sinoć nisam ni preksinoć, ali dve večeri pre toga jesam. U pitanju krema koja hladi, imaju nekoliko vrsta, ja sam uzela ovu koja hladi i zaista kada se namaže na telo, stvarno lepo, lepo rashladi kožu, tako da vidjet ćemo, ne znam, još ne mogu ništa posebno da kažem, eto kažem, sviđa mi se što nije masna, tako da mogu lijepo da namažem i da se posle minut dva obučem. Još jedan proizvod za tijelo, u pitanju je Body Mist, stvarno je fin miris, nije baš najdugotrajniji, koristila sam par puta, vidjet ćete ovdje, da sam malo već potrošila, nije najdugotrajniji na svijetu, ali fino miriše, uzela sam ga u lokalnoj radnji za 400 dinara. Za taj novac mislim da je ok. Eto da se prskam onako za svaki dan, poslužit će. U pitanju neka marka dolar. Nisam ovo vidjela kod nas, tako da ne znam stvarno. Ne znam što bih rekla, ne znam ni sa čime je. Ne piše. Ne znam, uglavnom interesantno, nije loš miris ako tu naletite. Ok je, fino je. Sad idemo na šminku, a za kraj ću ostaviti neke manje interesantne stvari. Što se šminke tiče, tu je Affiniton pudra u broju 24, Golden Beige. Volim ove pudre, s tim da koristim broj 16, 14 ili 16 kako kad, oba su mi ok. A ovo je, opa, malo pašće, ovo je malo sve tamnija nijansa, broj 24, ali mislim da će mi biti sada ok tokom leta. Zatim, tu je L'Oreal-ov eyeliner, izgleda ovako, naravno ne vidite ništa, bacit ću snimak naravno naknadno. Nisam koristila, jedva čekam da probam, imam nekoliko eyelinera, ali ja znate da eyelinere skoro svakodnevno, danas nemam, ali skoro svakodnevno stavljam, tako da potrošit će se i ovaj, to mi uvek treba, izgleda ovako, četkica je dosta tanka, deluje mi jako precizno i deluje mi da će biti dobar. I uzela sam jednu od Catrice-a četkicu za obrve. Ću vam pokažem kako izgleda. Opa, evo je. Jako je lepa, ovako je zlatna. I sa jedne strane, sad je ona malo prljava zato što sam je koristila. Uzela sam je za onaj Essence of Sapun da bih se to natjerala da ga trošim zato što mi nekako ne funkcioniš lepo na obrvama. Pa kao rekao, ajde, uzmem ovu četkicu koja je ovako baš gusta i ako lijepo napravim onako pastu od sapuna sa vodom, ako lijepo napravim pasticu i nanesem, pa onda lijepo da raščešljam ovako sa ovom četkicom, možda će bolje prosto da izgleda nego samo četkicom ovom. Međutim, ne, ništa posebno. Izgleda su moje obrve previše gusti, previše jake za taj sapun, tako da odustajem, ali četkicu ću svakako koristiti, poslušit će mi. I imam ovdje jedan tečni karmin, u pitanju je Maybelline ovaj
znate već ove njihove tečne karmine, u broju 120, u pitanju je neka pink nijansa, ja ga nisam otvarala, verovatno i neću, verovatno ću ga ostaviti za poklon, zato što imam dosta pink karmina, tako da mi ne treba, ali ovo su apsolutno najdugotrajniji karmini i nikako se ne skidaju. Ja imam crveni i apsolutno ga je nemoguće skinuti s usana, nemoguće, tako da ako vam treba nešto što je baš dugotrajno, probajte ovo. Ovo ne može da se skine. Tako da, evo jedne pink nijanse, ali kažem, vjerojatno ću ostaviti za poklon. Ja se nadam da sam vam sve pokazala, iskreno, ne znam, puno sam toga kupovala, mislim da sam možda čak nešto i propustila, stvarno ne znam. Uzela sam, evo za kraj sam ostavila ove neke manje interesantne stvari, uzela sam štapiće za uši, to mi uvijek treba, 200 komada. Lepo je ovo pakovanje, možda čak ostavim ovako, možda i ne prebacim u teglu, vidjet ću. I uzela sam Colgate četkice, 1+1 gratis, ove nisam koristila, izvadila sam jednu, probala i baš sam oduševljena. Četkice su jako dobre, u pitanju su soft, meke četkice, međutim, ono što je interesantno je što pogled ovih standardnih dlačica, imaju i par nekih, pa ne mogu reći dlačica, ali par nekih gumenih delova koji baš onako super izglancaju zube, tako da mi se baš sviđaju ove četkice. Uzela sam u Lidlu, ovo je jedina stvar iz Lidla, sinoć ove bref kuglice, tri ova pakovanja su bila 315, čini mi se, dinara, što je jako povoljno, inače ove kuglice budu po 500-600 dinara, ako vam trebaju da znate da ih imate u Lidlu na popustu, zato sam i uzela da vam pokažem, ove su odlične i čak preko pakovanja mirišu prelepo, ovo su kao ove premium, a one obične su 300, ove su valjda 315, nešto tako, stvarno je cijena baš povoljna. I posljednja stvar jesu vitamini, vitamine vam redko kad pokazujem, ali evo sad sam se setila, zato što još nisam ni počela da ih pijem. Uzela sam solevitine, unutra ima 30 komada i u pitanju je, samo da zatvorim, u pitanju je B vitamin, ovaj multikompleks, radila sam test vitamini i minerala koliko imam u organizmu, šta mi čega fali, sve je okej, samo i malo manjka vitamin B, tako da sam se odlučila da uzmem ovo pa da pijem, nisam još, kupila sam pre par dana, ali nikako da krenem da pijem, evo, sada ću mi završim video da popijem jednu tableticu, nikako da krenem, ali eto, svakako mislim da je jako bitno da pijemo vitamine, ali treba se setiti, ja nemam tu naviku. Uglavnom, ljudi, to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se ovo sviđa. E, pa lepo sam rekla da ću nešto zaboraviti da vam pokažem. Zaboravila sam da vam pokažem Essence of Puder. Uzela sam u broju 11. To je moja standardna nijansa koju koristim 500 godina unazad. Ne 500, ali jako, jako dugo. Ovako izgleda puder. Meni je on odličan. Nije najsvetlija, čini mi se nijansa, možda jeste. Ne znam, ali uglavnom broj 11 savršena je. Savršen. I korektor ovoga puta fokus, ništa fokusa, ovoga puta broj 06. Jako volim ovaj korektor i još sam uzela ove jedne Lilijeve čarapice do kolenice. Koštaju 120 dinara. Jedan par je unutra. Uzela sam ove malo tamnije. One su mi baš trebale, a kod Kineza sam uzela ove crne. One su svilenkaste, ne znam da li se to sad vidi. Onako su svilenkaste i dva para su bila 120 dinara, isto su u pitanju do kolenice. Meni su super i ove od Kineza, ali nisu imali u boji kože, tako da sam uzela ove, a i ove su, mislim, isto odlične, svakako su i one povoljne, tako da to je to. Nastavljate sada dalje sa gledanjem. Pišite u komentarima ako ste probali nešto od proizvoda, što vi to meni imate da preporučite, a ja odoh da mirišem ovaj šampon koji je, ja vama ne mogu da objasnim. Znači, ovo je toliko lijepo. Samo idite i pomirišite ovo. To je sve što ću reći. Ljubim vas sve puno. Obavezno se subscribeujte na moj kanal da stignemo što pre do 18.000 subscribera. Tada sam vam već rekla da ću organizovati jedan giveaway. Želim da iznenadim jedno od vas nekim lijepim poklončićima. Tako da se subscribeujte, lajkujte video. Ja vas ljubim sve puno i mi se vidimo uskoro u sljedećem videu. Ćao!